Sad imamo snare top. Sad postoji tu jedna caka vezana za snare top. To je u stvari kopiran kanal. Zašto je kopiran? Imamo dva kanala snare-a, zato što smo pokušali da se otarasimo neverovatnog curenja hi-hata i ostalih činela u ovaj mikrofon. Evo sad ćemo vidimo kako to izgleda. Ovo je bez tog curenja. A ovako je sa curenjem. Evidentno je da ova količina ovog u činelama će definitivno uticati na naše overheade i na naš ceo zvuk, zato sam ja napravio jednu malu foru, sad ću vam objasniti tačno čemu se tu radi.